I da, nastavljamo uvećanje i imamo evo još gosti iz sveta sporta ovdje u studiju televizije Pančevo. Stigli nam momci iz ragbi kluba Dinamo. To su Vukašin Tulić, Danilo Rašeta i Ognjen Malušić. Dobar dan, momci, dobrodošli. Uvećanje zajedno sa trenerom Aleksandrom Nedeljkovićem. Dobar dan i dobrodošli. Kako ste? Super. Jeste spremni za utakmicu u nedelju? Jesmo. Dobro. Šta počinje to u nedelju? U nedelju počinje prvenstvo Srbije u ragbi za pionire. Ovo će biti prvi turnir i to prvenstvo će formirati jedno 4 do 5 turnira. Nakon toga se računa plasman i nadam se da će na kraju biti prvi. Mi smo najbolji? Branimo titulu? Da. Zadnji u zimskoj ligi smo od 5 turnira osvojili 4 u kategoriji pionira, tako da sam prezadovoljan rezultatima. Nadam se da će tako da nastave. Je li teško doći do 5. mesta u ovoj uzrasnoj kategoriji? Pa... U tom sportu za koje mnogi misle da je grub, da baš i nije za njih, za 13-godišnjake, šta bi ti rekao? Pa, ne znam, recimo oni su jako rano počeli, to je skoro, igraju protiv klinaca koji mnogo duže treniraju od njih, međutim, glavno pobeđuju na srce i na želju. Još jako malo vremena prošlo da bi mogli baš dobro da nauče da igraju ragbi, ali pobeđuju bukvalno na želju i na srce, jako sam ponosan što se toliko trudi, što se toliko požrtvovali. Koliko trenirate? Sa njima? Sa njima sam počeo, u prvoj školi sam bio 27. novembra i od tada do sada radim. Kako izgledaju treninzi? Potpuno isto kao i za odrasle ili su prilagođeni tom uzrastu? Pa, u početku, pošto oni bili početnici, naravno učimo neke osnove, učimo kako da baci u pas, kako da uđe u kontakt. I bili smo u sali cele zime, međutim sada smo izašli na teren, na sportskom centru smo, na pomoćnom terenu, svakog dana ponedeljak, sreda i petak od 7:30 do 10:00, tako da sad polako počinju da uče pravi ragbi. Odlično. E sada, Vukašine, kako si se ti odlučio da treniraš ragbi? Da li si pre ragbija trenirao možda neki sport drugi? Pre ragbija sam trenirao dosta drugih sportova, a ništa me nije toliko dotaknulo kao ragbi. Bio je, ne znam, nikad nisam znao taj sport i uvek smo mešali sa američkim fudbalom i ragbi. Međutim, došao je trener u našu školu i jednostavno došli smo na prvi trening. To nas je zainteresovalo i ubrzo smo ga zavoleli. Odlično. A ti, Danilo? Pa ja upoznao se s tim sportom pre prošlog leta. Tad sam čuo prvi put i krenuo sam tada ga gledam na televiziji. I onda skoro u januaru, kad mi je prijatelj rekao ja sam krenuo na ragbi, pa sam ja odlučio da krenem i tad sam krenuo ja da treniram ragbi. I kako ti se dopada ragbi? Ragbi mi se jako dopada, super. Imao sam na početku kao predrasude neki, ali to u stvari uopšte nije skoro istina. I jako je dobar sport. A šta je to što si ti mislio u vezi sa ragbijem, a ispostavilo se da nije baš tako kako si ti mislio? Koje su to predrasude? Pretpostavljam da ih mnogi imaju, da su slične tvojim. Pa kao da je ragbi grub sport, da nije svako za ragbi, da ne može. A ja koji sam, mislim, jako male građe, ja sam mogu na ragbiju da prođem kako valja i to mi se... Da mi se jako svidjelo. Čovjek se puno, kažem, odrasti i razvije se tamo kad trenira taj sport. Kroz ragbi? Da. A ti, Ognjene? Pa, kad je naš trener došao u školu, svima se svidio ragbi i meni, ali sam ja isto imao također predrasude da će to biti teško za mene i da neću moći da se snađem, ali društvo me, svi drugari su hteli da idu i nekako nam je trener postao kao rođeni brat i zavoljeli smo i ragbi i trenera i sve što se tiče toga. Sjajno, ti imaš 13 godine, si trenirao nešto pre ragbi? Trenirao sam dosta sportova, najviše košarku, ali najviše košarku, da. Dobro, i koja je razlika između ragbi i američkog futbola? Pa, koliko sam ja sad čuo, razlika u lopti, razlika je što mi nemamo oklope, što mi igramo samo sa kopačkama, oni imaju oklope i kacige i još dodatne opreme i mislim da je to za sad. Dobro, je li ima neko od vas još nešto da doda na tu razliku? Ragbi je puno bolji sport od američkog fudbala. Dobro. Pa ima još i drugih, kako zove, pravila u vezi ragbija i američkog fudbala. Kao, na primjer, što se drugačije baca pas i lopta je malo manja, koliko znam. I kao što je Ognjen već napomenuo, imaju oklope, a mi igramo samo telom. Je li to to? Pa ja bih još da dodam. Ragbi igra 15 igrača na terenu, u seniorskom ragbiju ima 7 izmena.
dok u američkom futbolu možda ima 45 do 50 igrača. Gde u ragbiju postoji neki kontinuitet igre, gde nakon svakog kontakta nema prekida, dok u američkom futbolu neka druga stvar, otprilike 4-5 sekundi igre i onda imaju neki dosta duži prekid, puno se menjaju ekipe. U ragbiju svi nose loptu, svi ulaze u kontakt, svi mogu da postignu poen, svi igraju odbranu, svi igraju napad. Stalno se kreću, svi su uključeni u igru, dok je u američkom futbolu to dosta podeljeno. Samo jedan čovjek baca pas, jedan deo njih igra napad, jedan deo njih igra odbranu, jedan deo njih igra samo neke specijalne situacije i to je to otprilike. Dobro, Aleksandre, na ovom prvom turniru koji će oni igrati u nedelju, koliko će se ta utakmica razlikovati od utakmice koje igraju odrasli? I da li su možda pravila izmenjena, malo drugačija? Da, pa oni su još početnici i njihova pionirska kategorija je takva da nema baš 100% pravog ragbija seniorskog, već je to malo prilagođeno njihovom uzrastu, njihovim sposobnostima, njihovoj snazi. Igra se sa 8 igrača umjesto sa 15, utakmica je dosta kraća, poluvremena su isto kraća i teren je manji. Ali imaju obaranje, imaju kontakta kao i u seniorskom ragbiju. Jesi ti zadovoljan ovom ekipom? Prezadovoljan. Kada sam počinjao priču u novembru prošle godine, zamišljao sam neki možda idealan scenarij o kako bi bilo, kako bi voleo da bude, i sve ovo sada što imamo je nadmašilo to višestruko. Zato što su recimo prvi turnir koji su igrali, iako su u tom trenutku mjesec, dva trenirali, su osvojili. A s drugom ekipom smo bili treći. Tako je bili sljedećih par turnira. Znači na drugom turniru smo ponovo bili prvi, na trećem smo ponovo bili prvi, na petom smo ponovo bili prvi, s time što je ova druga ekipa, odnosno napravio sam Dinamo 1, Dinamo 2 da budu podjednake i smenjivali su. Jedan turnir je osvajala jedna, jedan turnir je osvajala druga. Tako da su na kraju totalno premašili svoje očekivanje. Šta je ono što momke koji imaju 13 godina opredeljuje prema ragbiju u tom uzrastu? Pa, oni su sad svi pubertetlije. Kako si ti njih kupio? Pa, ne znam, imam... Uslovno rečeno. Jako volim ragbi, da. Jako volim ragbi, imam jako puno energije za ragbi. I nekako kad sam došao, nisam neka specijalna pričalica, ali o ragbi mogu da pričam i da ne zaklapam. Tako kad sam otišao kod njih na čas, ja mislim da su prepoznali tu moju energiju, a klinci su takvi, ako njima pokloniš energiju, pokloniš im pažnju i bitno ti je to što radi s njima, oni vrate višestruko. To prepoznaju i vrate. Tako da ja mislim da je to bilo ono što je bilo uspešno i zašto su počeli da treniraju. Sa kim igraju u nedelju? U nedelju igraju s Radovcima, s Partizanom, igraju sa Zmajevima, igraju sa Singidunumom. Biće najverovatnije još par ekipa, možda Kraljevski Beogradski ragbi klub. Nisu da pobeđivali cele zime u zimskoj ligi. Ja se nadam da ćemo i u proleću nastaviti da pobeđimo. Da nastavite sa tim trendom. Da. Mnogo vam hvala na ovom gostovanju i puno sreće naravno u nedelju na tom prvom turniru. Pa nadam se da ćemo da vas pohvalimo već u nedelju, popodne, uveče. U nekoj vesti. Mnogo hvala još jednom. A sada idemo da najavimo još jednu utakmicu. Dakle, ovo je u nedelju. Borac igra sutra u 20:00, a rukometaši Dinama spremno dočekuju utakmicu sa ekipom Mokre Gore iz Zubinog Potoka, koji su u jesenjem delu prvenstva Super B Ligi.